danas igramo smurke u Among Us. Da, dobro ste čuli. Znači, danas igramo smurke u Among Us i pogodite šta. Malo mi boje, dan 27. Znači, 27. vlogmas, malo mi boje. Glas mi malo boji, osjećam da mogu da se dajem toliko da bude dobar video. Znači, igramo smurke u Among Us. Ako neko ne zna šta su smurke, smurke su da se vidi koji impostor, znači vidite koji impostor i taj impostor mora da vas pronese, ali morate da se krijete. Ako se ne sakrijete dobro, može da vas ubije. Može da vas ubije. Tako da poklano, ovo se ne bude sabavan klip, koliko se ne bude sabavan klip, koliko kratak klip se ne bude. Tako da, poklano nisam da ga ubrzam, ovako su da ostavim normalno. Sad to samo pratio jednu partiju sam snimio, poslije sam toga i sad sam morao da idem do prodavnice da uradim nešto. Da kupim nešto. Ovo poslije stavio majko mila. Tako da, ja sam se ovdje isto po mapi, kada sam pravio server, ja sam stavio 5 ventova, znači 5 puta da uzete u ventove. Da se sakrijete ako je blizu vas i što sam poselili mapi sam isto i ostalo sam da vidim da li se možda izgubimo ili da li se možda pobedimo. Ostalo sam kao duh, pošto me ubio. Ja sam ostao kao duh. Ovdje mi nešto baguje, ne znam šta je, zanemarite. Nešto mi baguje opasno, baguje mi nešto opasno i posle nije ni bagovalo. Ovdje je lik krenuo da ubija polako sve i ovdje je bio ispred mene i nije me ubio. Kako to? Tako da, zaboravio sam da kažem, vlog vas 27, ostavite like i subscribe ako hoćete još Among Us videa, ja se nadam da hoćete Among Us videa. Ok, idemo dalje da vidimo, ne znam kada me ubio. Ovdje me ubio i ovdje sam ostao kao duh. Pokretao sam se kao duh da vidim da li se možda pobedimo ili ne smo, pošto nas bilo 20, znači 20 nas bilo. Htio sam da vidim da li se možda izgubimo ili da pobedimo, a ja sam znao da se možda pobedimo, normalno. Tako da bukvalno, kako se zove, stanite. Evo me nazad, znači mi smo pobedili i ovdje imamo još 40-50 sekundi da prolaze sve, ali ostali su još traja, ovi traje su se dobro sakrili, predobro su se sakrili, nema boje, brate, da su se sakrili i mi smo naravno pobedili. Ovdje sam to sam bio AFK, nisam bio AFK, koga ja zajebavam, ovdje je mrtvo telo, brate. Tako da, ovo je skroz malo zabavnije od obične Among Us partije. Tako da, ajde polako da krenemo od klip. Tako da, to bi bilo to od ovog klipa, ja se nadam da su uživali u klipu. Ako su uživali u klipu, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u 28. vlogmasu, pozdrav!